Здравствуйте, моя семейница, данас са со мной Богдан и Елена. И данас ще ме пронаси свой аутфит 10 видео. Дубила видео, няма на пауза све. Субскрайб ако вам се свиджа овај серијал обавезно. И пошто смо били у Кенгур, одлучили смо да данашњи бе... Ове купле и ранчеве, погледајте. И данашња тема е Back to School. Sada ćemo vam pokazati šta sve treba da imamo da bismo pobedili i krećemo. Da bi pobedio potrebno mi je, a nemam ništa na glavi, nemam ni kosu na glavi, imam futrola, sveska, farmerke i ova majica. A ranac? I ranac! Najbitnije si zaboravio. Želim da pobedim. Da bih ja pobedila moram da imam ovu majicu, suknju, ovu prelepu svesku, futrolu i najbitnije, ranac! Tako da, nadam se ću pobediti. Idemo. Sada ću vam pokazati šta ja sve imam. Imam ovu pirnicu. Imam ovu svesku. Imam ranac. Kengur majicu. I ovu suknju. Uglavnom, ja sam najviše puta pobeđivala, ali u zadnje vreme nešto ne pobeđam, pa bih voljela ovde da pobedim. Mene imam povez, imam rukavicu i ja biram prva. Krećemo odavde. Da, odavde, tako da... Samo da vidimo šta će sve... To sam pipnula, to ću da uzmem. Zatim, ovo. Dalje, ne znam ni... Okej, ne znam šta je ovo, ali dobro. Zatim, ovo sam izvukla. I ovde valjda još nešto treba. Idem sada da se presvučem, to je to što sam izabrala, a sledeće ide... Sada sam ja na redu, vidite imam povez, imam rukavicu, gdje nadam se će odabrati nešto delimično za obrok, što nikad ne možemo da skroz i u dobro, dobro. Ja ništa ne idem pa lupam gdje stignem. Čekaj, čekaj, šta sam prvo vipnula, ovo sam prvo vipnula, je li da? Da, baš, dobro, ovo izgleda. Ovdje ništa, aha, sam uzela spajačta, evo. Evo, ovo, prvo šta sam vipnula, to mi je. Idemo dalje. Opet ja ne znam šta radim. Idemo dalje. Evo kako sam krenula. Ovo sam prvo pipnula, tako da ovo je ovaj. I ovo sam prvo pipnula, tako da ovo je ovaj. Je li to to? Mislim da jeste. Idem da vidim ljudi šta sam dobila, pa vam se javljam posle da vidite cijel moj look. Ja sam zadnji, tako da sam dobio neke stvari. Dobio sam ovo. O, dobio sam ovo. Dobio sam ovo, dobio sam ovo i ovo. A ja na to idem da uzmem da se obučem. Okej, nisam toliko zadovoljna svojim stilom, ali dobro. Imam jedan... Imam ovoliko svojih stvari, imam ovoliko miličinih stvari i... Ovoliko Bogdanovi stvari. Tako da... Ne mislim baš da ću nešto da pobedim, ali nema veze. Ovo je moj outfit. Imam dosta svojih stvari. Ali... Ovo i ovo...
ali našemo i ostatak mog outfita i nadam se da ću pobediti, jer baš je super. Inače, fun fact, nemam nijem hiljenu stvar, sve je ostalo Bogdanovo, ili je moje, ili je Bogdanovo, tako da morat ćeš da pričam inače da me ne bi čuli. Ljudi, pogledajte što sve imam. Suknja! Gde ovo možda bude? Imam samo svoje futrole i majicu. Imam valjda Heleni vranac. A imam, ovo je valjda Milićeva sveska. I prvo što hoću da promenim je ova suknja. Ljudi, ovo Helena sve sam pogledao. I potpisala se ovdje. Da. Ko će prvi da bira? Mogu ja da biram, ja nikad nisam prvo bira. Izvodi, bire. Ajde. Okej, ja mislim da je moja suknja kod Bogdana. 3, 4, 7. Šta li su dobili, baš pitanje su. Okej, čekaj. Ja imam ovoliko stvari. Imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada je red na mene, jel da? Ajde. Ja mislim da je moja sveska kod Bogdana. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko. Ja imam ovoliko i fali mi ovoliko. A sada je Bogdan na redu. Ja. Ti. Mislim da je moj ranac kod Helene. 3, 4, 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada sam ja. U redu. Ja mislim da je moja sveska kod Bogdana. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, a fali, ne, ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada sam ja na redu. Mislim da je moj ranac kod Helene. 3, 4, sad. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi još ovoliko stvari. Sada je na redu Bogdan. Da. Ja mislim da je moj ranac kod Helene. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi još ovoliko stvari. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada sam ja na redu. I mislim da je moja sveska kod Milice. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi još ovoliko stvari. Sada sam ja na redu, da? Da. Ja mislim, da je moj ranac kod Bogdana. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam stani, zbuni mi se muzika. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi ovoliko stvari. Sada je Bogdan. Ja mislim da je moj ranac kod Milice. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko. Ja imam ovoliko stvari, a fali mi još ovoliko stvari. E, sada sam ja na redu. Sada si ti. Ja mislim da je moj ranac kod Milice. 3, 4, 7. Ja imam ovoliko stvari, fali mi još ovoliko.
Ja imam ovoliko stvari, što znači da sam pobedila, luzeri! Ovako, pošto ste se ti i Bogdan stalno menjali sa razlovima, a ja sam se menjala sa Vajda Bogdanom ili sa Tomom, ne sjećam se, mislim da je sa Bogdanom. Bogdanom se ne vidi glava, čučni malo. Veliki sam. Onda sam shvatila da je moj danas na kraju bio kod Milice, a ako bi dala Milici njen ranac koji sam ja imala, onda bi možda ona pobedila, pa sam se menjala za svesku. To Bogdanom svesku. I onda sam znala da će da pobedim. Ali da su se Milici ja zamenili. Evo sam smo i mi pobedili. Tako da, eto, ako se sviđa video, lajkite ga. Čekajte se video sljedeći.